Budući srednjoškolci danas su polagali prvi u nizu test na maloj maturi. Na raspolaganju su imali 2 sata, odnosno test su rešavali od 9 do 11 časova. Svoje iskustva sa nama su podelili subotički đaci koji su, kako ističu, veoma zadovoljni ostvarenim rezultatima, a tome se nadaju i na testovima koji slede. Test iz maternjeg jezika nije bio jako težak, više su tekstovi, razumevanje tekstova je bilo više teško nego gramatika i to. I ja očekujem oko 18 bodova, tako nešto. Kombinovanog se ne bojim, to sam sigurna da je lako, a matematike, tu ne znam šta me sve čeka, pa to je malo teže, ali mislim da sam i za to spremna. Spremao sam se za prijemni, možda nedelju dana. Uspešno sam uradio, samo jedan zadatak, nisam znao i srpskog i spreman sam sutra za matematiku. Pripremao sam se dosta kratko, možda nedelju dana, ali sam dobro uradio ispit. Prilikom polaganja testova važe ista pravila kao i ranijih godina kada je reč o neophodnom priboru kao i redosledu i smernicama polaganja. Sami testovi rešavaju se u nešto izmenjenim okolnostima. Na testu iz srpskog jezika, matematike i kombinovanom će imati ukupno po 20 pitanja. Imaju 2 sata vremena da reše sve te zadatke. Važe ista pravila kao što su važali do sada, to je da prvih 45 minuta, posljednji 15 ne izlaze. Zbog vanrednih okolnosti, drugačih okolnosti, mi smo se nešto drugačije organizovali godine, tako da je bezbednost učenika na maksimalnom nivou i u tom smislu ne očekujemo nikakvih problema. Preliminarni rezultati male mature biće objavljeni 1. jula, a konačni rezultati 5. dok se do 6. jula popunjavaju liste želja.